Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas imam nameru da govorim o situaciji vezano s dropshipping, odnosno moj razvoj mog posla u okviru dropshippinga. O čemu se radi? Pa ništa. Posle onog, da kažeš, početnog uspeha gde sam imao nekoliko prodaja, pošto sam odlučio se neki džoger da prodajem i tako to. Mislim, nije običan džoger, nego neki kao što se samo čisti i da kažeš automatski bez da prljaš ruke nešto u tom fazonu. Onako vrlo korisna, ali bar delo je tako. Glavna stvar je bila ta što sam se za to odlučio zato što sam rekao ajde da vidimo šta će da bude, kako će da ispadne i povećao sam budžet kao što je i predviđeno. Ništa se tu nije desilo, čak naprotiv loša situacija je bila. Nije zadovoljio priču, onaj cost CPM, tako se zove kraćenica, to je cost per 1000 impressions, je počeo neverovatno da raste, previše, nije moglo da se izdrži, ja sam morao da ugasim za Ameriku tu reklamu. Iako je sve, da kažeš, ljudi su kliktali, uopšte mi dan danas nije jasno i nema ni objašnjenja. Ovaj naš učitelj mi je pisao samo, on mi je rekao, pa nije tebe toliko, nešto se dešava, ne znam zašto, možda ta learning faza u kojoj sam upao, koje se dešava s tim početnicima i onda prosto to tako ide i jebi ga, ne možeš mu ništa. Na kraju se ispostavilo da ne ide za Ameriku jer ti troškovi su počeli da rastu, ja sam se nervirao, rekao sam čekajte ljudi, pa kažnjajte me sa višim troškovima ako reklama ne ide, niko ne klikće. Reklama ide, ljudi klikću, a vi mene sad kažnjavate, to stvarno nije u redu. Znaš, mislim, ne možeš ti sad Facebooku to da kažeš, ali osjećaš glupost, znaš, no kao, ta learning faza koja sad treba da, iz koje treba da se izađe, koja traje, drama i ovo sve ostalo. Uglavnom, to je prošlo, onda sam bio u fazonu, čekaj, ako je do publike, ljudi hoće da klikću, hajde da promenim, hajde da stavim, da ne bude Sjedinjene Države, hajde da stavim da bude Ujedinjeno Kraljevstvo, na primjer. Ja uzmem to i uradim. I stavim ja tako Jedino Kraljevstvo i kažem, ajde probaj s drugima, slična publika, možda prođe, možda ne, ali možeš da probaš. Ništa, bukvalno slabo kliktali, opet skakali troškovi u nebo, oni su kliktali i sve to bilo u redu, procentualno, nije to sporno, ali nije se dešavalo ono što treba se dešava, prosto nije se dešavalo zato što troškovi su bili veliki i onda nije hteo ograničenom broju ljudi je prikazivao. I ti, znači, trošiti pare ograničenom, premalom broju ljudi prikazuje, troškovi idu u nebo i ti si prinuđen da ugasiš zato što ništa nisi radio. I onda meni sinula ideja, kažem, jebeo mater, ajde da probam sa Indijom, kao oni govore engleski, to kao logika, ono, i krenem ja s njima, ajde, kao super, dva dana bilo odlično, posle povećao, ja što mi sumnjao, jebe mater, ima mnogo, nema mnogo kupovina, oni klikću ko nenormalni, bukvalno ono nenormalno klikću. I ja kao bilo mi sumnjivo, pitam naš učitelja, on kaže, brate, gde si našao Indiju, fazonu je klikću, nemaju kartice, nemaju ništa, nećeš prodati ništa, i stvarno tako i bi. Znači, ja ništa nisam prodao, uložio sam neke možda 17 evra, ali tako, prekinuo sam na vreme, hvala Bogu, ali sam se bio iznervirao, rekao sam sebi, evo te, šta ti ovo sad trebalo, razumeš, ono, znači, izaš nepoznato tržište, i onda sam skapirao čemu se radi. Znači, zašto se svi fokusiraju na zapad? Zato što oni imaju para, drugo, oni su izmislili te online trgovine i sve se kod njih dešava. Imaju najviše para, imaju sredstva, imaju, mislim, sredstva plaćanja u smislu te kartice, PayPal i ovo i ono. I zašto se kod njih to sad najviše radi? Pa zbog toga što oni to imaju. I ništa, na kraju sam isključio tu Indiju, rekao sam jebeš Indiju, nije to za mene i promenio sam i onda sam rekao pa neću onda da reklamu tu uopšte uključujem, jer prosto ne ide i ne ide, znači nešto ne valja s tom reklamom, ili ne valja samom, ili ne valja s ničim, nisam tačno ustanovio čemu se radi i zašto je to išlo u nebo, mislim troškovi je za Facebook, ali jednostavno možda je od te learning faze, možda je do nečeg drugog, stvarno ne znam, ali to sad nije ni bitno, najbitnije jeste da sam to sve isključio, malo sam pao što se toga tiče, mislim morala i motivacije i svega toga, nastavit ću da radim, neću odustati, ali nekako mi onako kao, brate, šta nije u redu, pazi, to je peti proizvod koji sam testirao, ali čuo sam da može da ide do 20. proizvoda dok ne nađeš vinera, mislio sam da je ovo moj viner, imao sam 7 poručbina, tako da sam tu što s toga tiče zadovoljan, ali onim što je dalje nastala situacija sa tim jeste da ovaj koronavirus u Kini što se dešava,
oni je napravio problem veoma veliki sa sve dropshippere u celom svetu, zato što sve poručbine stoje, mislim, njihova cela priroda stoji, ništa se ne dešava, svi stoje i sad Boga pite kad će to sve da se isporuče. Ajde, meni koji imam sedam, meni nije ni problem šta vratit ću, ajde, bit ću u nekom minusu, nije ni o glavu. A šta ćemo mi sa ovima koji imaju 100 poručbina, 500 poručbina, 1000, otku znam koliko, oni su u teškom čabru, jer sad ovi kad krenu da im skaču, ima da ih ovi PayPaloci izblokiraju, jebać im kevo, i Stripe, i checkout, i svi ti, da kažeš, platni procesori preko kojih sve to ide, za kartična plaćanja i ovaj PayPal, mislim, kao druga varijanta, jednostavno ti vidiš da se tu ne dešavaju dobre stvari. I onda shvatiš jednostavno, to nešto neštima, to nikako treba da ga jebeš. Ne znaš u čemu se radi, ali znaš da nije dobro. I ne znam šta da radim povodom toga, da li da sad krećemo priču. Opet nekako ne mogu ja da sad čekam da oni svi prođu, pa da se onda krene u akciju, nego jednostavno moraš da kontinuitet zadržiš. Ne možeš da ostaneš bez tog kontinuiteta, da ostane bez rada i bez stvaranja. Pa može, ali nije ovaj za zezanje. Pa neki vlog za YouTube. Ništa, cela poenta priče jeste što, znači, koronavirus dosta te omete. Ali onda, kažem, ne znam da li da prebacim da samo ovi koji isporučuju, znači oni koji isporučuju za Ameriku, znači, može ta varijanta da bude ovi što isporučuju Americi, naprimjer to isto može da bude, znači koji imaju lager u Americi, ali opet to sam primijetio da AliExpress, mislim, ovi ti supplieri, kako kažu ti dobavljači iz Amerike, oni dosta, mislim, ima, piše tamo, biraš China, biraš United States, a mogu da te slažu, oni mogu da ti pričaju da je to, na to je u lageru Americi isporučuje se za Ameriku, ali ne mora što da bude tako, može da se isporučuje direktno opet iz Kine i ljudi preko tracking numbera, to sam čuo da se to dosta često dešavalo i da ljudi imaju problem zbog toga i to uopšte nije u redu. Ali sam u fazonu, nema veze, znaš kako, jebi ga, nemam pojma, ono, malo sam tu zbunjen, nejasno mi je, ali vidim da je nejasno i drugima. I onda sam u fazonu, brate, sledit ću osjećaj svoj, možda ću stati malo, napravit ću neke proizvode, da kažeš, pripremit ću reklame i to, malo ću još sačekati, vidim kako se ta situacija odvešava s Kinom i šta će da bude s i već ovim proizvodima koje stoje. Ne bih hteo da upadnem odmah u priču, mislim, u problematiku, a tek sam počeo. To baš ne bi bilo lepo. Tako da, uglavnom, eto, to je ispalo na kraju. I vidjet ćemo, ne znam šta da mislim o tome. Na kraju će valjda ispasti dobro. Jebem neka, nemam pojma, eto. Šta da vam kažem, nije lako. Uvijek ima nekih situacija, izazova se rešava. Eto, a vi komentarišite, to mi je ono baš bitno. Da znam šta mislite o ovome što pišem, što snimam i pitanja i sve ostalo. Pozdrav i pričamo sledećom prilikom.